Došao i taj dan, nebo se otvorilo, kao što vidite kiša pada i idemo kod Duša na maturu. Luka, kako to biti glavni youtuber? Nemam pojma. Tako sad budete mlađi. Morate budete mlađi jer mladost je ludost, a ludost je sabovi. I da, stuveri, kupili smo cveće. Kako vam se čini? Za koga? Pa za Dušana, za koga? Njemu je matura. Šaban je. Oh my god, toliko sam uzbuđen. Pogledajte koliko ima ljudi. Malo je, a? A nije ni počela. Ja rekao odmah cveće. Ko je to? Ja sam taj, kako znaš? Neko nam je stigo. Oh shit. Šta misliš? Da li je Sandra Afrika dovoljno fashion? Yes, Fashion no no. Fashion, yes, yes. Si ni Duša, ni niko. A vidi se. A neka, bitna je kuća. Svi mislim mi ljude. Dobro. Privlačiš više pažnja Sandra Afrika. Da, evo nas narodne večeri, sad ćemo da klopamo. Eno, Luka glavni stuber je uzeo sebi novu devojku. Evo je ostatak ekipe. Ali ja nemam, ja jedino tu. Jeca. Sad ćemo da klopamo, pa sam da vidimo kako budem kreni kući s utiscima.